Završena je rekonstrukcija deonice državnog puta 2A reda broj 121 između Adaševaca i Morovića. Rekonstrukcija obuhvata i deo izlaza prema autoputu. Na delu kod industrijske zone saobraćajnica je proširena i celom dužinom propisno označena vertikalnom i horizontalnom saobraćajnom signalizacijom, a sa bočnih strana nasut je tucanik. Rekonstrukcija deonice izvršena je u dužini od 1,5 km. Prilikom snimanja ovog priloga slučajni prolaznik iz Adaševaca kratko je prokomentarisao. Bolje, da, put je put. Dobro izgrađen, ali da se uradi skroz ako se moglo. Jer Višnjićevo tamo loše put i bost. A već tam Rača boli. U daljem delu ka Moroviću saobraćajnica nije rekonstruisana. Pohvalno je što je divlje rastinje i šiblje pored puta uklonjeno. Međutim, uz samu saobraćajnicu prostire se kanal dubine i do 3 metra, koji za sada nije zaštićen ogradom. Pretpostavljamo da će ovaj deo biti osiguran zbog bezbednosti učesnika u saobraćaju.